Dobroveče, poštovani gledaoci. Pratite Hroniku regionalne televizije Pirot na Dlanu i večeras za vas zanimljive informacije, mnogo lepih vesti iz oblasti kulture, ali svakako i privrede, obrazovanja i sporta. Da pogledamo vesti dana. Ovacije za Hasanaginicu, koja je premijerno sinoć odigrana u Pirotskom pozorištu. U prvi razred naredne školske godine u Pirotu biće upisano 35 prvaka više u odnosu na ovu školsku godinu. Košarkaški klub Pirot u subotu dočekuje ekipu Žarkova. Osjećati se sigurnije, živjeti lagodnije, to svi želimo. Liderski tim profesionalaca u službi vašeg ležernijeg života. Jer kad imate sigurnost, sve drugo su sitnice. Dunav osiguranje. Ansambl Narodnog pozorišta Pirot i ovog puta je opravdao poverenje publike. Sinoć je premijerno odigrana predstava Hasanaginica, komad po tekstu Ljubomira Simovića, režirao je Andrej Cvetanovski iz Severne Makedonije. Ovacije za Hasanaginicu u izvođenju ansambla Pirotskog pozorišta. Aplauze publika potvrđuje i rečima. Fenomenalna predstava, odlična, svaka čast za Danicu posebno. Generalno, cela predstava je jako dobra. Fantastično, fantastično. Lepa koncepcija, glumci su fantastični bili, zaista veoma sam zadovoljna. Ovakve reakcije rezultat su predanog rada ansambla i reditelja da po mnogima jedno od najboljih dela srpske književnosti predstave pozorišnoj publici. Ozbiljno štivo i zahtevni glumački zadaci. Ovakav lik, najljepši u stvari lik naše književnosti da odigram upravo na početku karijere, stvarno je sreća, samo to mogu da kažem. Uz pomoć i, kažem, opet poverenje i podršku koju sam imala od svih, od kolega i od reditelja, a sve utiče, sve nekako kao neka magija prosto je, tako sam ja to doživela. I živeli smo tu bajku, a u stvari veliku istinu. Bilo je strašno teško jer treba prikazati jednog okorelog negativca koga ipak na kraju u toj nekoj kulminaciji, u tom nekom finišu, ja se nadam ljudi razumeju zašto je takav, iz kog razloga je sve to radio. Dvomesečni rad na ovom komadu obilovao je trudom, ali i međusobnom podrškom, saradnjom i poverenjem, slažu se glumci i reditelj koji prvi put radi u Srbiji i hvali najmanji pozorišni ansambal u našoj zemlji. Jeste najmanji ansambal po broju, ali najveći po srcu. Imali smo jedan baš lep, kreativan proces. Zajedno smo radili predstavu i onda kad svi hoćemo, kad svi uđemo u jednu priču sa jednim ciljem, onda ne može da izađe loše. I ja mislim da ovaj ansambal ima puno potencijala, ja ne znam da li je ovo maksimum, ja mislim da ovi ljudi mogu sve, tako da nadam se da ćemo se sresti opet da vidimo da li je ovo maksimum. Zadovoljan je i direktor Pirotskog pozorišta. Predstava je, kaže, između ostalog i adut ovog teatra za festivale. Ovo jeste možda i za Joakim, možda i za neki drugi festival, ali da ne kažem da je to manje bitno, meni je drago da, evo, večeras i videli ste kako je to naša publika odgledala i mislim da je ovo jedna odlična predstava. Skoro nismo imali na našoj sceni ovako jednu predstavu, mislim, uzbudljenje kod svih nas, tako da mislim da ćemo i ovo dugo da igramo. Muziku za predstavu komponovao je Dimitar Andonovski, kostime i scenografiju radio je Sergej Lazarev, lektor je Nataša Ilić. Prva repriza Hasanaginice je 20. marta. Oni koji su pogledali premijeru kažu da je bilo puno emocija i na sceni, a i u publici, a ukoliko je neko od vas propustio, a ima želju, pratite program Narodnog pozorišta i prvu reprizu. Prelazimo dalje. Oblast saradnje sa Severnom Makedonijom. Gradonačelnik Pirota Vladan Vasić sutra će primiti delegaciju Skopske opštine Đorđe Petrov iz Severne Makedonije.
Tom prilikom razgovarat će sa predsednikom te opštine Aleksandrom Naumovskim. Posle sastanka sa gradonačelnikom članove delegacije primit će predsednik Skupštine grada Milan Popović sa saradnicima. Poseta delegacije iz Severne Makedonije sa ciljem uspostavljanja saradnje opštine Đorđe Petrov i grada Pirota. Delegacija Severne Makedonije, tačnije Direkcija za tehnološke i industrijske razvojne zone Severne Makedonije, sutra će sa Slobodnom zonom Pirot u Ugovornoj okružnoj privrednoj komori razgovarati i potpisati memorandum o razumevanju i saradnje. Sastanak je sutra u 10 časova u prostorijama komore. Sljedeća tema u oblasti obrazovanja. Neki dan je počeo upis za đake prvake i ono što možemo da kažemo ove godine možda nešto bolje vesti s obzirom da svake godine imamo manji broj učenika što dalje uslovljava i manji broj odeljenja, ali ove godine pripremni predškolski program završit će 435 mališana, tako da će školsku 2019-20. Godinu upisati učenici rođeni od 1. marta 2012. do 2013. godine. U prvi razred naredne školske godine u Pirotu biće upisano 35 prvaka više u odnosu na ovu školsku godinu. Upis dece u prvi razred osnovne škole počinje 1. aprila i trajaće 2 meseca. Ove godine imamo malo veći broj dece za upis u prvi razred nego prošle školske godine. To je konkretno 435 deteta ove godine završit će pripremni predškolski program. I u odnosu na prošlu godinu to će biti negde oko 30-35 deteta više za upis u prvi razred nego prošle godine. Što se tiče parametra za tehnološke viškove, što se tiče učitelja, treba napomenuti da otprilike isti broj dece završava i četvrti razred. Tako da tu imamo isti broj, ali onaj podatak koji nije dobar, to je da nam ove godine oko 500 učenika završava 8. razred, tako da ćemo mi u odnosu na ovu godinu, sledeće godine imati negde oko 60-65 učenika manje u našim osnovnim školama. Sistematski pregled deteta obavlja se kod pedijatra pred upis u prvi razred osnovne škole. Nakon pregleda dobija potvrdu pedijatra koju, pored ostalih dokumenata, prilaže prilikom upisa. Godinama unazad dokumentacija potrebna za upis u prvi razred osnovne škole je ista. Što se tiče dokumentacije koja je potrebna za upis u školsku godinu, treba napomenuti da kao i prethodnih godina potrebno je potvrda o završenom pripremnom predškolskom programu koju izdaje predškolska ustanova naša. Takođe je obavezan i lekarski pregled i mislim da su pregledi u toku i eventualno izvod iz matične knjige rođenih, tako da roditelji vrlo lako mogu da pribave dokumentaciju. Roditelj koji nema potpunu dokumentaciju moći će isto da upiše dete redovno u prvi razred s tim što bi se dokumentacija kasnije dopunila. Testiranje budućih prvaka obavljaju psiholog i pedagog škole na maternjem jeziku. Školsku 2019-2020. Godinu upisuju učenici rođeni od 1. marta 2012. do 1. marta 2013. godine. Upisna procedura obavlja se po zakonu o osnovnom sistemu obrazovanja i vaspitanja. Pre nego što pređemo na našu rubriku Gost hronike, jedna informacija za korisnike posebne novčane naknade. Iz Nacionalne službe za zapošljavanje obaveštavaju da je za danas planirana isplata ove naknade za februar uplatom na tekuće račune korisnika kod poslovnih banaka. U galeriji Atrium u Beogradu otvorena je izložba slika akademske slikarke Bojane Nikolić. Sa Bojanom razgovara kolega Borivoje Petrović. Bojana, dobrodošli u naš studio. Hvala. Zaista lep povod, meni onako malo neverovatno. Bojana, mlada umetnica, još uvek, a već 30. samostalna izložba, jubilarna u Beogradu, u Atriumu, u Knez Mihajlovoj ulici. Bojana, eto, 30. izložba nije mala stvar. Nije mala stvar i ja sam izuzetno ponosna, baš mi je onako ne kao jubilarno, nego emotivno jedna od dražih izložbi. Poslednjih 6-7 godina sam u Pirotu, tako da su mi slabe veze sa Beogradom, a Beograd je, ne možemo poreći, ipak naša i kulturna prestonica.
Tako da mi je posebno drago bilo, zato što je u savetu galerije su zaista, galerijatrijom su zaista eminentni stručnjaci iz polja umetnosti, dakle Vladimir Veličković, Čedomir Vasić, to su sve imena o kojima ne moram mnogo da govorim, koja u svetu kulture njemu je jasno. Tako da mi ova izložba imponuje kao neka ljubilarna i lep način da se zatvori 10 godina rada i 30 samostalno. A čim ste se predstavili, da li je to celokupno vaše stvaralaštvo ili neki posljednji ciklus, ja pamtim neke ovde izložbe u Pirotu, a čime ste se predstavili na ovoj u Beogradu? S obzirom na kapacitet galerije, to je posljednji ciklus bio, da za retrospektivu se biraju malo veće galerije, muzeji. Nije mi još palo na pamet, nekako se ne osjećam dovoljno zrelo, ili je to nekakav moj lični osjećaj da bih pravila retrospektivu, ali ću imati nešto nalik tome u Kruševcu u narednom periodu, opet krajem marta. Nadam se da ćemo se vidjeti posle te izložbe, pa ću malo drugčiju priču verovatno da imam. Izložba je u jednoj, onako, pokazat ćete fotografije kasnije, homogenoj prostoriji, slike postavljene na zidu, dakle i objekti neki su bili u pitanju. Ja sada molim režiju, kada smo već tu, da vidimo neke fotografije. Ja ću vas pitati, je tu pripremi za ovaj razgovor, kakve su bile reakcije, ja pitam je li tu ima kritičara, stručne javnosti, kako to ide, pamtim kako je nekad bilo, pa koliko je bio značajan tekst u politici, u dnevnim novinama, danas savremene tehnologije, 21. vek, eto, gledaoci vide neki od vaših radova i kako je to bilo, kakva je sada situacija? S obzirom da neću biti u Beogradu sve vreme trajanja izložbe, mogu da primetim da je neki taj beogradski krug ljudi koji prate izložbe dobro odreagovao na izložbu. To su ti ljudi koji dođu 15 minuta pre izložbe dok nema gužve, koji dođu zaista sa namerom da pogledaju slike i da steknu utisak o njima i onda jednostavno putem Facebooka, putem raznih sredstava informisanja, informacija krene. Tako da ću u rezultatu te izložbe, znati vjerovatno postoje izložbe, to je negde kraj marta. To što je moj utisak i to što sam čula od kolega jesu komplimenti, jesu da je to što radimo upečatljivo, prepoznatljivo, verovatno sad idu fotografije pa vi vidite da su to intenzivne boje. Ja vas slušam kričkom oka, gledam, da, sjajan kolorit, to vas je uvek krasilo. Kako se zove ovaj ciklus, ili ima neko određeno ime ili ne? Meni imena jako slabo idu, u stvari jako mi je teško da verbalizujem to što je vizualni prikaz. I onda mi se desi da nekoliko puta dam istoj slici različite imena i onda kad me ljudi pitaju o toj nekoj slici koju sam ja u nekom trenutku dala ime, ja se permutujem na sasvim neku desetu sliku, tako da to meni nekako je manje merodavno, da je taj neki literarni utisak, verbalni opis slika mi je nešto što je onako manje bitno. Sjajan odgovor, sada sam ja ulozi ovde profesora, a nisam, naravno, pitaću Bojanu i o tom pedagoškom radu. Još jedna izložba, pomenuli ste Vranje, eto, trudimo se da što više kažem ovog jutra, izložba i u Vranju. Tako je, u Vranju sam bila u februaru, to je bila izložba po pozivu. I bili su u pitanju crteži zbog brzine i zbog toga što su mi slike bile jednostavno zarobljene na putu za Beograd. Tako da i to je bilo jedno divno iskustvo, divan, nekako intenzivan, fin, dobar kultur, kvalitetan kulturni život u Vranju. Stručnjaci koji se na zaista profesionalan način u jednoj relativno maloj i onako prilično južnoj sredini bave umetnošću. U stvari me zadivio njihov pedagoški rad. Činjenica da oni imaju školu koja se bavi edukacijom ne samo mladih, nego i starih ljudi. Dakle, ljudi koji vole slikanje mogu da dođu u tu radionicu u toku celog dana i da rade. I njihova opština izdvaja sredstva za to. Dakle, u prethodnih 20 godina. To je nešto što zaista nisam videla ni u jednom gradu u Srbiji. I to je možda neki model koji ćemo pokušati da implementiramo u Pirot, pošto je Pirot zaista jedan grad koji ima bogatu vizualnu tradiciju, ako mi uzmemo u obzir Čilim, Grančariju, dakle to je jedan veoma izuzetno umetnički kraj sa ljudima koji su vrlo daroviti. I primećujem da među mladima ima puno dece koju interesuje i koje imaju potencijala
i sa kojom treba raditi i koje imaju podršku roditelja, uprkos vremenu koje nekako forsira ekonomiju, prava, racionalizaciju, neke racionalne oblasti od kojih može da se živi, ima dece koje izuzetno puno mogu. Ako kao laik smem, tu ću da se složim sa Bojanom, pominjete taj pedagoški rad, koliko je i to negdje izazov, vi ste čitavog života umetnosti, za one koji ne znaju, Bojana kao tinejdžerka bavila se i rock'n'rollom i sve to, sada i taj pedagoški rad, koliko je to izazov jednom umetniku? To ste jako lepo rekli, baš i izazov. Kao student sam nekako taj pedagoški rad shvatala nekako minornom oblašću, zato što je svima nama cilj da kad izađemo s akademije postanemo veliki umetnici i odemo negde u svet i živimo isključivo od svog slikarstva. Međutim, realnost nije takva. Posle akademije vas čeka realni život, čekaju neke vrste materijalnih obaveza. Tako da je prosveta, da se tako izrazim, pedagoški rad, jedna dobra luka u tom smislu, zato što podrazumeva nekakvu simbiozu između umetničkog rada, druženja sa mladima, ujedno se od mladih tu dobija dosta energije koja ne može na neki drugi način da se produkuje. Tako da je sve to nekako jedna divna smesa koja ako čovjek ima malo osjećaja može da divno funkcioniše. Sad ću pitati, pomenuo sam ono pozorište, predstave sa studentima vašim i to je bilo interesantno i široj javnosti, nije bilo onako samo vezano za školu, naravno tu su i deca, koliko je, eto i to, opet ću ponoviti, izazov, koliko vam je to bio izlet u nešto novo. To je nekako postala tradicija, to je meni u početku zaista bio izazov, zato što sam se sa pozorištem susretala veoma pasivno, dakle, kao posmatrač. A ovde smo koleginica Dragana i ja bile u poziciji neko ko treba da kreira kostim, scenografiju, ceo taj vizualni identitet predstave, počeo od medijske promocije, preko plakata, ceo taj sistem smo morali nekako da improvizujemo, dakle kao učitelji neznalice, kao neki ljudi koji su tu bačeni, koji treba da se snađu, a imaju, raspolažu samo svojim tim nekim urođenim smislom, da tako kažem, da pobegnemo od reči talenat. Ali eto ide fino i svake godine smo uigrani i svake godine nam manje vremena treba da pripremimo predstavu i imat ćemo verovatno u junu još jednu. Tu nam grad izlazi u susret, dakle, Dom kulture nam pozajmi salu, škola nam obezbedi neki minimum sredstava. Interesantno je što se opet mladi ljudi interesuju. Dakle, nije istina da njih ništa ne interesuje. Postoje veoma talentovani pojedinci među vaspitačima koji se amaterski veoma uspešno bave glumom. Još nešto želim da pitam, pominjete malo čas Beograd centar, to je jednostavno tako, ali uvek se setimo one priče o Seni i ona izvire u provinciji, nismo provincija i vi kao kroz novu art scenu se trudite i to doživljavam kao neku vašu misiju, grupa umetnika koja se to okupila da podari Pirotu nešto novo, stigli ste do Hong Konga, ako se ne varam, kako je već to bilo, koliko ste u tom delu zadovoljni. Čini mi se da ima pomaka, oni nostalgičari vole da kažu, evo, u naše vreme bilo sjajno, mlade danas ne zanima, a nije baš tako, evo, i vi ste to rekli. Drugčije stvari funkcionišu, dakle, stari sistem je na neki veoma, veoma otvoren i neposredan, tako bi po meni trebalo, ali danas nije tako, način podržava umetnost, tako da su umetnici mogli sve što su poželjeli, bez muke, tako reći, dakle, oni su svojim slikama, u stvari, otplaćivali sve što su stekli u životu, danas to nije tako. Nego mi moramo kroz te projekte, kroz angažovanje, da se borimo za svoj opstanak. Tako je, to sam želio ja da kažem, borba. To je tako. A nova scena je, nekako, ne mogu da kažem, neambiciozno osnovano, ali ne sa takvom idejom da ćemo mi svake godine nizati projekte jedan za drugim, da ćemo, što kažete, doći do Hong Konga, što kad kažete sad nije mala stvar, meni se to nekako podrazumevalo da je normalno. Tako da, uz pomoć truda i angažovanja, kao što vidite i čujete svašta je moguće, apropo toga da Sena izvire u provinciji, Dostojevski je rekao da se stvara u provinciji, zato što je tu čovek u poziciji da bude usmeren na sebe, da ne rasipa energiju, što se dešava često u velikom gradu na druge stvari i na druge neke senzacije, da tako kažem. A plasira se u velikom gradu umetnosti. Dakle, stvaramo i u malom gradu, to je neki modus vivendi, moj sad, tako da sam se nekako našla u toj vašoj formulaciji.
I za kraj ću pitati ono što je to mene kopka, pominjem profesuru, pominjem taj rad, pa je tu porodica, treba imati vremena i za decu i za sve ostalo, kada postižete, kada uđete u atelje i kada, eto, radite 30. samostalna izložba, meni onako zvuči zaista ozbiljno. Ja ne mogu da ne spomenem veliku pomoć mojih roditelja i muževljave mame, tako da bez njih zaista, mislim, zvuči patetično, ali to zaista tako znaju ljudi koji su u situaciji da imaju malu decu, ne bi to moglo da bude tako jednostavno. Dobro, iskreno, eto, dobili smo, poštovani gledaoci, taj odgovor. Ništa, čestitke najpre na ovoj izložbi, a čekamo nove projekte, ne volim ni ja tu reč, ali jednostavno je tako, mora. Čuli ste, borba, treba doći do sredstava, tako je u umetnosti. Hvala vam najlepše na ovom gostovanju. Hvala vam. To čuli smo Bojanu Nikolić i još uvek ostajemo u sferi kulture i umetnosti. U galeriji Muzeja Ponišavlja u ponedeljak u 18 časova biće otvorena izložba pod nazivom Borivoje Popović, muzički umetnik i pedagog na srpskoj muzičkoj sceni 20. veka. Izložba je deo programa kojim se obeležava 100-godišnjica od rođenja ovog umetnika, a izložbu u Pirotu organizuje Niški ogranak Srpske akademije nauka i umetnosti u saradnji sa Fakultetom muzičke umetnosti iz Niša, Niškom univerzitetskom bibliotekom Nikola Tesla, Muzejom Ponišavlja uz podršku Ugovorne okružne privredne komore Pirot. Stvaralac, umetnik, kompozitor, dirigent, vrstan muzički pedagog, autor mnogih udžbenika solfeđa, znači nema tog početnog muzičkog obrazovanja bez Borivoja Popovića. Ovde su panoji na kojima je predstavljen njegov život i rad, hronološki podaci koji se odnose na, eto, na činjenicu da je, recimo, 1918. rođen 20. aprila u Krupcu, kao je Pirota, Škorovo su u Pirotu, Leskovcu, Sremskim Karlovcima i Beogradu, i tako dalje, i tako dalje, sve do 1994. godine kada je umro u Beogradu. Pritom, s druge strane, prikazan je njegov pedagoški rad i sve ovo što smo pre toga rekli, njegov rad kao kompozitora, kao muzičkog stvaraoca i umetnika. Ta činjenica se rodio u selu Krupac, u selu koje je pored Pirota, daje nam zapravo da se Pirot svakako i pojavi na toj nekoj mapi gde bi se ova izložba pokazala. I rekoh već, ona je deo tog programa kojim se obeležava 100 godina od njegovog rođenja. Ovog vikenda, tačnije u nedelju, očekuju nas dva interesantna događaja. Nadamo se da su meteorolozi pogodili kada su najavili sunčan i topao vikend. U Dojkincima će biti otvaranje sale Doma kulture. Studenti i profesori Arhitektonskog fakulteta iz Beograda sa meštanima ovog sela juče su počeli da uređuju salu. Radovi će trajati naredna 4 dana. Cilj projekta je unapređenje kvaliteta života meštana u ovom staroplaninskom selu, a projekat je rezultat saradnje studenta i profesora ovog fakulteta sa meštanima Dojkinaca i nastao je u okviru predmeta Arhitekti građanske inicijative za održivi razvoj. U ovoj sali odvijaće se različite aktivnosti koje su značajne za unapređenje života ne samo ovog sela, već i susednih sela, a projekat su pored Arhitektonskog fakulteta i grada Pirota podržale i kompanije iz Beograda, Pančeva, Pirota i Aranđelovca. Svečano otvaranje nove sale u nedelju 17. marta u 12 časova. A u naselju Novi Zavoj u nedelju manifestacija Banicijada. PR manifestacije Marijana Ćirić kaže da se manifestacija organizuje sa ciljem sećanja na potapanje naselja Zavoj. Predsednik mesne zajednice Novi Zavoj Zoran Pejičić kaže da će biti 100 učesnika na manifestaciji i dodao da će biti organizovan i prigodan kulturno-umetnički program. Manifestacija počinje u 13 časova, a proglašenje pobednika je u 14 časova. Tako da, eto, čuli ste u nedelju 17. marta u 12 časova selo Dojkinci, u 14, odnosno u 13 časova Banicijada u Novom Zavoju.
A slijedi jedan interesantan prilog naših kolega iz TV Zone Plus. Iako je u Nišu najavljena pojačana kontrola saobraćaja, ona nije naterala Nišlije da vezuju sigurnosne pojaseve. Za tri dana kažnjeno je više od 270 vozača i putnika, a ekipa TV Zone Plus bila je na licu mesta sa niškom saobraćajnom policijom. Za samo tri dana Niška saobraćajna policija je tokom pojačane kontrole sankcionisala 222 vozača i 55 putnika zbog nevezivanja sigurnosnog pojasa. Samo tokom prva dva meseca ove godine kažnjeno je više od 2400 vozača, što je za 60% više nego u istom periodu 2018. godine. Što se tiče nekorišćenja sigurnosnog pojasa, kazna je 10.000 dinara, novčana kazna u fiksnom iznosu. Vozač ima mogućnost u roku od 8 dana da plati polovinu novčane kazne od 5.000. Savjet vozačima je pre svega da poštuju saobraćajne propise, da koriste sigurnosni pojas iz razloga pre svega svoje bezbednosti, da bi ukoliko dođe do nastanka saobraćajne nezgode posljedice bile blaže. Nije samo kazna razlog što većina čim sedne u auto stavlja sigurnosni pojas. Mi kao taksisti moramo uvijek da se pridržavamo svega. To je osnovno pravilo za bezbednost u saobraćaju. Ja samo zbog kazne ili zbog bezbednosti? Ne, apsolutno, samo isključivo zbog bezbednosti naše. Evo vidite, šta da kažem, da. Zbog bezbednosti ili zbog kazne? Ne, zbog lične bezbednosti. Vidite, da. Zbog čega je važno? Kazna. 5.000 dinara ako platiš u roku nekoliko dana, 10.000 dinara ako se ne plati u roku nekoliko dana. Prema rezultatima najnovijih istraživanja Agencije za bezbednost saobraćaja, procenat korišćenja pojasa na prednjim sedištima u Republici Srbije je oko 83%, a na zadnjim sedištima svega 12%. Pojačana kontrola saobraćaja deo je međunarodne akcije koja se do 17. marta sprovodi u svih 29 država koje su članice organizacije TISPOL, mreže saobraćajnih policija. Vreme je da pređemo i na vesti iz sporta i prema najavama očigledno da će i ovo biti bogat sportski vikend. Posle pobede u Trsteniku, fudbaleri Radničkog dočekuju u 19. kolu Srpske lige Istok ekipu Rtanj iz Boljevca. Utakmica se igra u nedelju u 15 sati. U 15. kolu Super B lige rukometašice Pirota u subotu gostuju u Vrbasu, gde se sastaju sa istoimenom ekipom. Domaći tim je lider prvenstva, a utakmica počinje u 18 časova. U 22. kolu druge lige košarkaški klub Pirot u subotu dočekuje ekipu Žarkova. Utakmica u hali K počinje u 19:30, a snimak celog toka susreta možete pogledati na našem programu od 22 časa. Za poraz u Smederevskoj Palanci košarkaši Pirota pokušat će da se iskupe pred svojim navijačima u subotu protiv Žarkova. Zadatak na izgled neće biti težak, jer gosti imaju samo tri pobjede u ovom prvenstvu. Ipak protivnika ne treba podceniti. Jesmo mi apsolutni favoriti protiv njih na domaćem terenu, pobedili smo ih i tamo, ali ovaj rang takmičenja svakog može pobediti. Naprimjer, oni su prošlo gostovanje sa Slogom vodili 5 poena na poluvremenu, igraju dosta agresivno sa dosta velikim brojem poseda, tako da prvo što moramo da uradimo je da napravimo jednu dobru defanzivnu tranziciju, pa onda tek da istrčimo kontranapad i da odigramo kako znamo i umemo u napadu. Najbitnije je da smo svi spremni za meč, da ćemo biti kompletni i da su svi u usponu forme, da kažem, pored onog poraza u Smederevskoj Palanci gde nismo već da utakmici bili na nivou. U tim se vraća i iskusni Rašić. Veću minutažu dobit će i mladi igrači koji su svoju šansu u Smederevskoj Palanci iskoristili na pravi način. Mi smo se dogovorili posle utakmice sa Aleksincem, gde smo, da kažem, ušli u mirnu luku. Što tiče opstanka, da pružimo što više minuta mlađim igračima, i Stefanović, i Stanković, i Đorđević su igrali fenomenalno u Smederevskoj Palanci protiv dobrog protivnika, da kažem. To treba da raduje ne samo mene i klub, nego i ovaj grad, zato što su to momci koji trebaju godinama unapred da nose dres ovim grbom. I veliki borac centar Nemanja Mitić ne beži od uloge favorita, ali ističe da naš tim ne sme da potceni rivala. Od prve sekunde trebamo da idemo na svaku loptu najagresivnije što možemo i da te neke stvari koje nam nedostaju u tim većim utakmicama na ovim poboljšamo i da nam bude više kao ne trening utakmica,
ali utakmica gde ćemo pokazati ono šta treba da igramo malo bolje timskije i tako, znači očekujemo da pobedimo utakmicu, da se dignemo na to četvrto mesto koje zaslužujemo i očekujemo punu halu i pozivam sve ljude da dođu. Utakmica košarkaški klub Pirot Žarkovo igra su hali K u subotu 19:30. Nastavljamo sa sportom. U 15. kolu druge futsal lige Srbije KMF Pirot dočekuje u subotu lidera prvenstva ekipu Zemun Samopravo iz Zemuna. Susret u hali K počinje u 15:00. U 19. kolu druge lige Istok ženski odbojkaški klub Pirot dočekuje u nedelju ekipu Student iz Niša. Utakmica u hali K počinje u 13:30. I jedna vest vezana za rukomet. Utakmica 12. kola prve rukometne lige Istok igra se u nedelju 17. marta. ORK Pirot gostuje rukometnom klubu Jastrebac u Blacu. Utakmica počinje u 19:00. Eto, to je kratko bio pregled današnjeg dana i najava onog što nas očekuje sutra i tokom vikenda. Vi pratite i dalje naš program. Ukoliko ste nešto propustili, možete posetiti sajt televizije Pirot i pogledati tamo. Hvala na pažnji i prijatno!